zvoni Milici telefon. Priča ona i okrene se ka Zokiju, kaže, znaš odakle zovu? Kaže ona, ne znam. Časopis Rolling Stone, u stvari. Kaže, hoće da radi intervju s tobom i duplericu da naprave. Na. Imaju radni naslov, već Zoka i kamen mudrosti. Međutim, to nije tema ovog našeg okupljanja, već neko debitanat, čini mi se Aci, uče sedeo s nama i pitao kako ćemo mi sad kad odemo u London. Šta ćemo mi sad reći, šta smo mi radili ovde? I uglavnom sad teče klasičan ona komunikacija kako već to izgleda kad dođemo i sednemo sa prijateljima, rođacima, kumovima. I pričaš sad, reku, bila je lepa priroda, lepo smo jeli. Fino smo i trenirali. I onda gledate u sagovornika i kažete, znaš, radili smo, kažem, energetiku malo, meditirali smo, znaš. Što ti to je? I onda ti kao, znaš, ajde, reku, radili smo tai chi. Qi gong. To neka sekta. Ti skontaš da si već iskopao rupu debelu i sad možeš da vratiš malo zemlje. Onda, ajde, yoga kao, to svi znaju. Međutim, opet, ništa. I onda sve politički marketing. E, to mi reci. To je nešto šta se mi kao narod najviše razumemo. Uglavnom, u tom političkom marketingu svake godine su kod nas bezmalo izbori i sledeći će biti, ovi su već prošli. Jako je bitno da se izborimo za našeg Aleksandra Zlatoustog, da pobedi ponovo. I radimo sledeće. Ostanemo na Gučevskom vremenu. Znači, to je ustajanje pola šest otprilike. Radimo ritual koji ode, pijete kafu, pušite ili ne morate ništa od toga. I spremate se za pijacu. Lagano zaključavate vrata da ne probudite ukućane. I idete ka pijaci. Sve vreme vi meditirate. Ali, ne možete ko kretan ići vuči i pozniti ovako i četati gradom. Nego smo smislili džepni vuči ovako. Ali tu je. Ne bih to šta drugi misle, ali on je tu. Dolazite do tezge, meditirate za najbolje voće. Ali, niste ni svesni da vaš odlazak za pijacu nikada neće biti isti više. Jer vi znate ono što oni ne znaju. Neki od vas imali prilike da idu na Najlon, našu čuvenu novosadsku pijacu, subotom i petkom. Kada možete kupiti krpice, raritete prave. Po izjavi jednog našeg cige, možete kupiti majicu Ane Bekut iz 95. Ili čuvenu belu haljenu koja je spaljena Indira Gandhi. Sve to može da se kupi na Nelonu. Uglavnom, ko je bio, video je onako naslage odeće i video je ljude, ne kažem i žene i muškarce, kako ovako, kao ono, kako se zove, naftna bušotina, ovako, samo Međutim, vi sad imate alat. Imate alat. Dolazite do njih, tu su njihova dupeta, kažem. I zakoračite. Hop! Pikirate kome da odeću koja ćete. Povučete se. Jeste dobro na nišanju? I hop! I čuje! Ali pažljivo! Četiri prsta, elegantno. Ne budete seljak, nego lagano izlačite. Vraćate, pomirišete, ako ne valja, bacate ga i hop, drugom rukom. Vraćate ga, ako je dobar, pare i gotovo. Jako je bitno ako idete na riblju pijacu, koja ima krov, morate se spustiti malo da raspiznite rukom. Nije dobro. Uglavnom, pokupali ste vaše stvari, vučete onog fifija sa sobom kući i vidite dečka, u jednoj ruci drži sokić, u drugoj sendvič,
prepoznate ga da lepi plakate Aleksandra Vučića u predizbornoj kampanji, uzimate jedan plakat za sebe, shvatate ga i idete kući. Ulazite u kuću sad već malo raskalašnije, znači nije to jako tiho, malo lupite vratima da ipak probudite decu, morate raditi domaći. I odlazite kod muža u sobu, nikako mu ne donosite kafu u krevet, to niste radili godinama, pa nemojte ni sada da izgleda providno. Pacate mu novine ovako, večanju novosti, šta već čita. I razmišljate, gde da stavim plakat? Prva misao kaže, ajde u dečju sobu. I onda se malo setite, ok, ako stavim u dečju sobu, a imam troje dece, možda će deci igrati pikado. Pa nije u redu da imate Rošavu premijera u sobi. Vidjet će ljudi, znači ko dođe. Onda skontate, pa može u spavaću sobu. Da ga gledam kad se probudim, evo mog milog. Međutim, možda će muž da vam postane latentni gej kad vidi usne njegove senzore. Ni to ne smete. I onda se setite jednog mesta na kojeg vi najčešće odlazite, a drugi u kućani ne. To je špajz. Odete u špajz, sklonite slatko sa gučeva, sve što imate i zalepite voljenog. Gledate njega, gleda on vas. Malo uradite pozdrav vašem suncu, znači lepo se naguzite. Tu je vaše sunce, gleda vas. I malo, pošto je predizborna kampanja, morate raditi kanal žuči, a ne možete više da predizborna kampanja i obećanja. I stanete u vuči poziciju ispred njega. Ne okrećete mu leđa nikako. Znači, tu ste ispred njega. I zahvalnost. Znači, molim Boga ili bez Boga, kako da ćete. Zahvalnost vođi što ćemo ući u EU, što će biti povećanje penzije i plata. Za tu vežbu je potrebna jako velika vizualizacija. Ali izdržite i dalje, vuči i dalje. Čujete da se ukućani razbudili i sad skontate, ok, predizborna kampanja, moram što više ljudi da uvučem u taj svoj krug, moram malo da nabildujem auru. Sada stanete ispred Vučića, tu ste, ali to je malo. Sad skontaš, moraš da širiš auru, moraš da šetaš. Skontaš da moraš da se šetaš po kući. Nosiš auru i širiš. Ali ukućani će primetiti da ništa normalno. I onda uzmete recimo džak krompira ili ovu korpu za veš, pa je nosite do radijatora. Ali sve tu, bildujete samo. Zaširili ste veš, sve je to okej. Okay. Gledajte vašu ćerku koja radi likovno, četvrti razred osnovne škole, bilo je kao budućnost u Srbiji. I sad i čerka i sin blizanci, čerka radi 2036. piše gore i crta koridor 10, kao bit će gotov. Pa rekao, dobro. Sin ostavio beo papir. Pa sine, ti ne vidiš budućnost. Pa eto, mama, ne vidim. Jebe vam se bitno da Vučić dođe do izbora, nema veze. Vi ih strpate u auru. Bitno su oni u vašoj auri. Onda dolazite do vašeg muža. Tu može biti malo komplikovanije. Zdenko, molim te. Muž je završio čitanje novina. Vi ste tu u Vučiću, ovako. I malo kod vašeg muža. Čapkate, njakate. Ali ga usisate u auru. I to je to. Posle mužu, moj dragi, pošaljete ga dalje. I to je to. Odlično je kad bude slava i razvucite na tri dana, što više ljudi, više aura, samo i sisate, svakog ponosa. I pre izbora ulazite u vaš pajz. Međutim, tu je trik. Muž je došao, muž zna vašu tajnu. I on radi, steruje đavola. Ali pustite ga, čim on ode vi odmah blagoslov dajte, odmah blagoslov, samo nek ostane mili tu. I opet, zgusnete auru, svi su oni u auri, ne zaboravimo, ako niste dovoljno zgusnuli, pa ne možete ući kroz vrate, morate na kanto ovako. Stare, privučete se i čuvena meditacija,
Molim Boga da mi sazri Vuči. Ća. Izbore ću te dobiti. Da, dobro. Duplerica sa Zokom u septembru izlazi, možete zameniti Vučića sa Zokom. Toliko, hvala. Ono sa branjem voćem je dobro.